informaciju, hoću za minut ovde. Svaku novost hoću da mi ovde donese za minut. Ali, gospodine Soldatoviću, ja sam od tog ambasadora tek u ćaskajuću fazu. Ajde, ne pričaj, proverio sam. Tvoja karta je rezervisana iz ambasade. Aj, potpiši. A šta je to? Da si na mom platnom spisku. Izvoli. Samo da se razumemo, gospodine Soldatoviću, ja ne znam da li ću tamo da budem privaćen. Ništa, ti ne brini, Šojiću. Takvi kao što si ti njima odgovaraju. Ovakve kao što sam ja, oni izbjegavaju. Mi možemo bez njih. Nigde me ne zovu. Izvoli, potpiši. A znači bit ću na platni spisak? Pa da ne pričaš posle da ti nisam dao pare. Aha, a gde? Evo tu dole, da nisi primio novac. Tako, evo sad ovo ovde. A kolike pare ću da primim? Pa već si ih primio. Koje pare sam primio? Pa evo, sad si tu potpisao. Šta? Duguješ mi 122.000 evra. Njemu nije dobro. Muka mu je. Daj mu protiv otrov. Mislim da se prejeo. Nemoj ništa da misliš, nego nosi ovo. Prvo mu daj protiv otrov, pa sredstvo za povraćanje i onda neka ga Mikica pod hitno vodi na kristiranje. Šta vi gledate ovdje? Roki! Ješću napolju, neka kola budu spremne. A ja? Ti si već pojeo. A šta sam jeo? Nemam pojma. Dragana Viševiću, ni u koga više nemam poverenja. Ako si i proguto nešto, ništa ne brini, bit će spašen. Idemo dalje. Dakle, kod toga ambasadora bit ćeš moj taster, a kod Alamunje moja krtica. Milijana!